Mrzim ovo. Zašto dođevalo moram ovo da nosim? Ovo je veoma važna ceremonija, Viki. Bojim se da nas neće pustiti unutra ako ne budem u pristojnom izdanju. Pristojno. Prokletstvo. Tu se malo izgužvala. Ko će to da vidi? Oni će primetiti. Jebote. Bolje? Savršeno. Pa, kako izgledam? Zastrašujuće. U redu. Imamo 15 minuta. Idem da se presvučem. Nadam se u nešto podjednako smiješno kao ovo što ja nosim. Jep. Jedva čekam da vidim. Glem! Prošlo je već 20 minuta. Šta si dođelo toliko sređivao na sebi? Bojim se da bi moglo da bude malo tesno u kolima. Ovo žeo. Kakav si uvrto užasan outfit izabrao za sebe. Bolje da si obukao pozorišnu haljinu nego mušku odeću, a? Ne zaboravi da kočiš glatko. Moja žena ne voli nagla kočenja. Viktorija, ovo je moja sestra Lidija. Pomenuo sam da će doći. Lidija, ovo je Viktorija, moja žena. Svesna sam toga. U kola, vozić čeka. Stvarno ne volim da se vozim na zadnjem sedištu. Mogu li da pređem napred? Ne. Ali zašto? Tamo odakle ja dolazim, samo vozači i obezbeđenje sede napred. Mislim da je bezbedno računati nju kao... Ti nećeš računati ništa. Ima dosta toga što treba da računam. Očekujem 99% nasledstva. Glem, ima li tu uopšte nečega za nas? Mislim da ne. Koji kurac onda prolazimo kroz ovu ponižavajuću proceduru? Strogo formalnosti. Glave porodice su u obavezi da prisustvuju ceremoniji. Glave porodice. Poslednja volja i testament potpisan 30. januara ove godine. Pročitat ću ga od reči do reči. Ja, Gustav Schwagen-Wagens. Izvinite, nastavite. Svojoj žestokoj i odlučnoj ćerki Lidiji ostavljam sljedeće delove imovine. Sljedeća strana. Imanje koje se sastoji od 32 hektara, 2 vile smeštene u Shoulder ulici, 4 Rolls Royce-a, svi iste godine proizvodnje 98. 2 McLaren Mercedesa, kolekciju slika čija je vrednost $2 miliona, zlatni nakit vredan $4 miliona, kao i 89% udela u mojoj firmi za bilijar. Jebote. Dalje, mom nećaku... Šta je sa jahtom po imenu Karolin? Izvinjavam se, ovdje nema ništa o tome. Vi ste prokleti idioti! Ne možete čak ni dokument da stavite kako treba. Želim da se pitanje jahte Karolin reši hitno. Dajem vam 3 dana. Naravno, gospođice Lidija. Pregledat ćemo sve ponovo. Prokleta jahta. Ona ima dovoljno novca da priušti Titanic. Dalje, mom nećaku Falonu ostavljam svoje zlatne satove. Šta da se radi? Baš kao što sam i zamišljao. Nema nikakvih iznenađenja. Sebastian. Šta? Mom sinu Sebastijanu ostavljam kutiju broj 37. To otvori brzo. Ključevi od jahte moraju biti unutra. Ako tamo ima bilo čega u vezi sa jahtom, isisaću to od tebe na sudu. I to sam znaš. Vidim da još uvijek jako sisaš. Vaš potpis ovdje, molit ću. Zapravo mi je drago što se nije borila sa nama oko jahte. Možeš li da zamisliš? Ona je samo jedna idiotkinja koja je nasledila milione i još uvijek nije srećna. Mislim, gdje bi uopšte smestila jahtu? Pa tako to ide. Hej, Glem, šta je u kutiji? Jesi pogledao? Ne, nisam zainteresovan. Ja sam zainteresovana, otvori je već jednom. U redu.